Tara, koja ti je prva asocijacija na tenis? Teren. Borbenost. Rekit. Aha. Da li imaš neku srećnu majicu? Nemam. Pa nešto drugo? Ništa. Simeone? Pa imam jednu srećnu, ali to je moja narukvica i ona je kao neka energetska narukvica, ima neke magnete. Podigne i... samo da vidimo. A. I šta ona ima, neke magnete? Pa da, u sebi, ali... Nešto prikuplja? Pa, tako. Misliš da deluje? Pa, deluje ako ti veruješ da deluje, ali... A ti veruješ? Da. Ti, Tara? Ja imam dve igračke u torbi, dve moje male majlice, jedna je ovčica, drugi je tigrić. Ovčica na umilja, to sta tigrić na, kao borba, kao tigar. I gde ih držiš? Držim ih u malom džepu jednom, gde mi stoji traka za zagrevanje i prvo uvek što radim pred trening, znači bilo šta ja se zagrevam, tako da uvek vidim njih i podsjećaju me na ono zašto. A li se desilo da ih zaboraviš nekada? Ne vodim ih iz torbe. Ja mislim da bi pre ne znam šta zaboravila. Legitimaciju možda? Šta? Legitimaciju možda? A legitimacija mi stoji kod njih, u jednoj kutnici, tako da nju ne mogu zaboraviti. Okay. Stvari, prelazimo na pitalice. Ono, kratko samo, Zverev ili Dimitrov? Dimitrov. Zver. Dimitrov. Federer ili Nadal? Federer. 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 Pa svi. Kako I treće, Šarapova ili Serena? Serena. Šarapova. Neko obrazloženje, znam da imaš... Zato što lepo izgledam na terenu, ima lep stav i mnogo mi sviđa njen način igre. I naravno kreacije koje nosi na terenu. Vrhunske. Da. Hvala vam puno. Molim.